vratila sam se u studio. Malo ću da pročaskam sa Marijanom oko teme koju sam ja, mogu da kažem, započela, koju si ti demantovala. Kaže jedna devojka, istina je, moja komšinica čisti te apartmane na Voždovcu, Viktorija je razvalila vrata. A Viktorija se oglasila i rekla da nema komentar jer ne komentariše devojke koje služe za seks na jednu noć. To verovatno ona priča o sebi, pošto znamo svi ko je Viktorija, čime se bavi. Ja stvarno opet demantujem tu priču i ne znam otkud ta priča uopšte, tako da nemam veze s tim. Niti smo se videli, niti znamo o kakvim apartmanima pričaju. Verovatno je navikala da provaljuje apartmane tim svojim, da ne kažem kome. Tako da stvarno ne bih tu osobu komentarisala. Jako, jako mi je jadno da se spuštam na taj nivo. Dobro. Eto, toliko. Okej. Eto, čuli smo i Marijanu na ovu temu, a sad ćemo čuti nekoga od vas. 0677-300-300. Dobroveče, želimo kome? Halo, dobroveče. Halo, halo. Dobroveče, čujemo se. Ko je sa nama? Prije nego što se predstavim, samo bih želio da kažem, da ne gledam zadruga, ali pojavio sam se da komentarišem te dvije učesnice. Okej. Šalim se, naravno, pošto puno god vas kaže ne gleda zadruga, a svi naravno prate. Tako je. Vi ste bar iskreni. Ovdje Jasmin Neo M radio i po prvi put se uključujem u Narod pita. Meni je vaš glas poznat, vi ste vjerojatno zvali ranije. Pa ja sam na red dok si bila, Ivana. Aha, na red tebe, okej. Izvolite, slušamo vas. Da, želim tebe da pohvalim odmah da si super. Hvala najljepše. I najviše mi sviđa kod tebe što primaš kritiku i šalu na svoj račin. Hvala puno. Pošto ne čujem druge učesnice, a i ne gledam sad trenutno televizor, pošto sam izašao da se napravi mikrofonija. Tako je, tako je. Mi vas odlično čujemo, moje gošće ništa ne pričaju, čekamo vaše pitanje. Klimaju glavo. Da. Ali dobro, evo, 1, 2, 3, pošto ću da i ja dobiti neke hejtere, pošto da li prvo, jednu konstataciju prvo na Delili račun, ako može. Dalila, što se mene tiče, šta god da se radilo, zavis to je tvoje. A nastavi samo tako i onda sve što da ti, ako nastaviš tako da radiš, ovi hejter, ove žene što zovu, one će tebe oprati od svega. Jel to to? Sam ništa ne čim. Da, ja slušam vas, zato ništa ne pričam. Dobroveče. Dobro večer, što persiram? Pa, mislim, što vas persiram, ne poznajem vas. Mogu ja i da ne persiram, meni je to najmanji problem. Ne, nego kažem, ovo stvarno hit na vas koliki god da je, šta god da ste radili, mislim... Ma da, ovo je strašno, stvarno, mislim. Ali kažem, sreća moja, pa sam negdje na neki način i navikla da se ovo dešava. Ja kao da sjedim, to sam uvijek govorila na optuženičkoj klupi i kao da sam... ne znam, izvršila neki masakr, pa ono sad imaju pravo ljudi da se uključuju i da zovu i da kude tog nekog što je to uradio, a ne ono što sam ja napravila. Ali dobro, mislim, uradila sam što sam uradila, bilo je javno i pred kamerama, pa kao eto imaju sad pravo da rade što žele. A verujte mi, evo sad u pauzi dok sam bila, toliko poruka, podrške sam dobila da to nije realno. I svaki put se posle emisije Narod pita sve više i više iznenadim, zato što, očigledno, ili nije ista publika koja je na društvenim mrežama, ili nije ista publika koja ovo gleda, ili su jednostavno svaka mreža društvena različita jedna od druge, pa negdje imate više ljudi koji vas bodre, negdje manje i tako u krug. Meni na Instagramu stvarno stiže dosta podrške i tih poruka vezano za to da sam top i da trebam tako da se držim. Ima naravno i onih koji kude, ali u sve manjem broju. Tako da me ovo uopšte ne interesuje. I svaki poziv koji se desi, ja očekujem da će to biti nešto negativno, zato se i pripremam, zato i ne kažem dobroveče dok ne čujem šta osoba koja zove ima da kaže. Ma dobro, ja šta god ima kažem, sve to zabavno i šaljivo. Naprimjer, ja možda me ne znaš, ali ja sam Jasmin koji uglavnom pravi one smiješne klipove. Joj, pozdrav za vas, Jasmine. Neo M radio, jel tako? Pozdrav za Neo M radio. A, pozdrav za Neo M radio. Znači, ja izlačim ono najšaljivije što se dešava u zadru. Mene te, na primjer, ja za osudi ono što su radila, mislim, sad možda kažeš nije ovo ono,
Ali stvarno je zasuda. Ali... Jeste, ali ne baš u tolikoj količini koliko se ovi ljudi trude da me kao nešto osude i pa, to. Pa upravo to i želim reći. Znači, ove babe se oprati za sve pare. Kakvo je izražavanje? To, ajde, meni se može pripisati sve i svašta. Ja stvarno mogu nekad i da se izrazim i loše i pogrešno i da kažem neke ružne ili vulgarne riječi to. Ali živjela sam taj život u realitiju svih 10 mjeseci pred tim kamerama. Nisam se libila apsolutno ni od čega da pokrijem neke stvari. A evo, na primjer, većina njih, da kažem, koji su pokrivali te stvari u zadruzi i koji su govorili ja ne bi ovo, ja ne bi ono, sada napolju to rade i budu uhvaćeni i, ne znam, slikani, da li namjerno, da li slučajno, zaista nemam pojma, ne ulazim u to. Ali mislim da treba više da se poštuje i cijeni ono kada radiš nešto iskreno. Ma koliko to bilo loše za nekog drugog, ali si radila iskreno i bila si iskrena u tim momentima. Nego ovako sad, kao evo, Pink televizija nam je pomogla da dostignemo neku popularnost i sad ćemo mi ići, ne znam, po hotelima, apartmanima, ovo, ono, i nećemo raditi ono što ste trebali da radite u zadruzi. Kad sam ja pojedinim osobama govorila i tamo kad sam bila, pa vi biste ovo svi uradili da imate hrabrosti, ne kažem naravno sad za razvod braka, nego kažem za neko to moje ponašanje koje, eto, mene najviše osuđuju, ne znam, za taj intiman odnos koji sam imala ili nemam pojma, nija. Kao mi ne bi ovo, ono, evo i sad svi rade, samo nije pred kamerama, znaš, nego je ono, normalno, bez kamera. Ali dobro, ajde, polako će se otkriti sve. Ja vjerujem da će nekad doći vrijeme kada će se razotkriti mnoge stvari i kada ja neću baš biti toliko negativna kao što sam sada. Ma dobro, sve dođe i prođe. Počne zadruga 6, dolazit će novi likovi. Ma naravno. Kad smo već kod zadruga 6, da li planiraš učestvuješ u zadruga 6? Ili kao što se već priča i mnogi već i znaju tu informaciju da će biti voditelj. Vidjela sam tamo da me kače mnogi da ulazim u zadrugu 6. Zaista, evo, moram javno sada da kažem da ja nisam bila na razgovoru za zadrugu 6. Ne planiram da ulazim. Ali opet ću ponoviti onu svoju čuvenu rečenicu, nikad ne reci nikad, koju sam uvijek koristila i neću biti neko ko će sada da kaže ovdje e pa ja nikad više neću ući. Sve zavisi od dogovora, kako se dogovorim sa produkcijom, da li dođe do poziva, ne dođe do poziva. Uglavnom, trenutno sada nemam u planu da ulazim u zadrugu jer smatram da nam je potrebno još mnogo, mnogo odmora od svega ovog što se izdešavalo da bi mogla da razmišljam da opet budem u zatvorenom prostoru. E, mogu li ti isto zamoliti nešto? Recite evo, stvari. Plati, molim te, kumi ručak. Flašu vode. Evo, ako ti ne platiš, evo ja častim. Joj, ovo stvarno. Evo, znaš koliko mi je poruka stiglo majke mi za kumu, kao šta je sa tom ženom. Ali kuma mi očigledno u zadrugu da uđe, znaš, pa onako, ajde, ja sam mnogima bila karta i za opstanke i za prolaske i finalna tamo mjesta i to, tako da mogu i kumi da pomognem, eto, jer joj nisam donijela čašu vode, pa makar ako na osnovu toga uđe u zadrugu, neki joj je sa srećom. Ne odustaje žena, ovo je stvarno van sebe. Isto mogu reći jedno pitanje za tebe. Naprimjer, znamo sve što se uradilo u zadruzi i znamo da si u drugom realitiju postala koliko toliko medijski popularna. Da. Da li tebi laska, pošto si na ovaj način došla do ove popularnosti, mislim, mogu ljudi da lažu, nisi popularna ovakva, stvarno si medijski, znači sad ultra popularna. Čim te ljudi toliko pljuju, gdje god uđeš, pljuju te, hvale te, znači popularna. Da li tebi laska što si na taj način postala popularna ili kažeš sama sebi, jao, znaš kako, popularnost, smiješno je komentarisati da neko uđe u zadrugu, a da kaže da ne želi da bude popularan. Smatram da kogod je ušao u zadrugu, isključivo ili je ušao zbog novca ili zbog popularnosti. Treće opcije nema. Tako da, kod mene je usko povezano apsolutno sve, onako kompletno. Popularnost može da prija, samo zavisi na koji način si je stekao. Ja sam je stekla, da kažem, na neki negativan način, ali isto tako u kompletnoj toj negativnosti ja imam i pozitivnu priču, imam ljude koji se pronalaze u nekoj mojoj priči, žene koje su prošle neke slične situacije, žene koje se poistovjećuju na neki način, isto tako imam i muškarce koji kažu Dalila, šta si ti loše uradila što si se zaljubila i otišla na drugu stranu. Jedino gdje ja smatram da su moji loši... Koji muškarci? Gruje, jel? Ne, grujima, kakav grujima. Ne, pričam ti o spoljnom svijetu, ne pričam sad o reality učesnicima. Popularnost, kažem ti,
prija iz razloga što imam i pozitivnu stranu priče, a to je da imam stvarno ogromnu podršku, koliko god to sad nekom onako smiješno ili surovo zvučalo, ali to jeste tako. Ja imam ljude koji me vole, iako sam ja mislila da to ne postoji i da to nije baš tako. Samim tim što sam dobila i drugo mjesto je to meni bio dokaz, ali meni se još nisu slegli utisci od izlaska iz realitija. Ja sam i dalje negdje, da kažem, na sedmom nebu i dalje nešto lebdim i ne smatram, sve dok traju emisije, to sam uvijek govorila da sam izašla iz realitija. Ja sam i dalje na neki način u realitiju, a kad ću onako da se stacioniram i povučem i da bude sve onako mirno, je to kad počne nova sezona Zadruge i kad ne budem ja više u tom nekom epicentru dešavanja, nego neki novi učesnici koji će donijeti neke nove priče i koji će biti naravno interesantni gledaocima. Da, sad će puno njih reći. Ja oko visoko leti, nisko pada. Ali da, nećemo njima što tako priče. Ma ja stvarno ne letim visoko. Ja znam ko je poletio visoko i ko se nada da će ostati tako visoko. Ja sam uvijek bila ista. I pokušavam... Kad smo u tom što leti visoko, pošto pričaš s svom bivšem mužem, najverovatnije. A pa nisam ja to rekla, eto ti si ga pronašao u tome. Pa ja pa pronađe ga da... Pa znači da ti imaš tako mišljenje. A evo da te pitam, da li pratiš njegov rad, u stvari ne rad, nego što se dešava oko njega? Da li ti direktno ili ti šalju... Pa ne pratim njega direktno, ali pošalju mi, naravno. Pošalju mi kada je u emisijama, pošalju mi kad komentariše nešto. Uvijek je negdje bazirano, kako da kažem, njegovo iznošenje mišljenja na osnovu mene. I dalje sam ja negdje u njegovom životu glavna tema i glavna priča. I dalje je on neko ko je bivši Dalilin muž, a ja nisam bivša Dejanova supruga. Znači i dalje se potencira na tome bivši suprug Dalile. Tako da to je dovoljno. A ko visoko leti, i to oni najbolje znaju, za mene je on itekako visoko poletio. Da li će nisko sletiti i imati težak pad, ja u to ne ulazim, ja svakom želim sreću u životu, ali mnogi su na osnovu moje ove negativnosti, gdje sam ispala zaista najnegativnija osoba, dobro prosperirali u životu i nadaju se da će tako biti. Ali kad imaš konstantno potrebu da pljuješ po nekom, da li se pojavio u emisiji, da li, ne znam, imao neki video ili bilo šta drugo da bi sebe uzdigao, ja sam to i u Zadruzi rekla, teško onom ko ponižava drugog da bi sebe uzdigao. To ne prolazi baš najbolje. Nisam, Jasmine, kako ti kažem, stvarno se privatno, mimo, znači ove emisije sad kod Ivane Šopić ili Milan Milošević kad je tu, ili nebitno, Darko Tenasijević, kogoda sjedi, nisam neko ko se bavi na Instagramu ljudima iz realitija. Ni sa tim svojim bivšim suprugom, ni sa svojim bivšim momkom, apsolutno ni sa kim. Niti ih komentarišem, niti objavljujem neke storije, niti provociram, niti su moji videoklipovi na YouTube-u koje imam bazirani na osnovu toga da provociram nekog. Jedino kad dođem u emisiju, kad mi voditelj postavi pitanje, odgovorim ili eventualno kada se gledaoc uključi, i to je to. A ja koliko god ovako sa strane čujem da sam ja bazirana i provučena svuda negdje. Tako da, eto. Jasmine, hvala vam puno na uključenju. Idemo dalje sa emisijom. Hvala. Jer okej? Imate još neko pitanje možda? Pa samo pošto u mojim radio emisijama imam od 0 do 10, želio bi samo da postavim jedno od 0 do 10, to bi bilo sve za večera. Reći. Dalila, od 0 do 10, samo mi reci broj. Koliko paše ili ide moje srce devitom? Kako? Moje srce devitom. Pa, ako pričamo o pravoj cedeviti, ide dosta. Ako pričamo o lažnim, ne ide ni jedna flaša. Pa, to je to bilo. Hvala vam puno, Jasmine. Pozdrav za vas. Pozdrav također.